Mi smo u aplikacijnom formularu naveli dve mašine koje ćemo nabaviti i koje će biti u našem proizvodnom procesu. I s obzirom da smo pre 5 dana potpisali ugovor sa predstavnicima Evropske unije, krećemo sad u realizaciju, otvaranje namenskog računa, prebacivanje naših sredstava, prebacivanje njihovih i krećemo uvoz mašina. Koliko para je u pitanju? Koliko vaša investicija? Da, konkretno za našu investiciju mašine su predviđene su oko 32.000 eura i vrednost mašina za koje smo mi aplicirali, zahtevali donaciju. Evropska unija obezbeđuje 20.000 eura, ostatak od 12.000 eura mi ćemo obezbediti delom iz naših sredstava, delom iz kredita i to je za sada sve po planu. Dakle, mašine su isključivo za proizvodnju peglane kobasice, je li tako? Da, mašine, svaka firma je morala da navede gde će ona investirati novac, tako da mi ne dobijamo novac, nego dobijamo samo opremu. Dobijemo opremu, znači dobijemo sredstva namenske koje moraju biti utrošena za te mašine koje smo naveli u aplikacijnom formularu. Konkretno sam ja naveo dve mašine koje će biti, naravno, za proizvodnju peglane kobasice, jedna poluautomatska klipsarica za vezivanje peglanih kobasica i druga mašina za narezivanje smrznutih komada, većih komada mesa. Tu smo imali problem jer se odmrzavanje mesa nekada traje 2 do 3 dana, postoji veliki problem, može da se razviju veliki broj mikroorganizama, što može na kraju da propasti proizvod, tako da mi taj proces od nekoliko dana skraćujemo na proces koji traje možda pola sata.